Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviji pregled proizvoda. Danas za vas jedan Hator Quasar 3S Ultima 8K wireless gaming mouse, 46 grama, ultra light, 100 miliona klikova, Hator optical, kako se zovu, switchevi, pardon, 3 moda rada, Bluetooth, 2.4 GHz, USB kabel, 8000 Hz osvežavanje i samo sekund jedan, nisam se dobro pripremio za video, izvinjavam se. Evo ga, još jedan takav miš, ovaj je obrađivan na onom glavnom kanalu, ovaj će biti na ovom drugom, verovatno ste primetili, ne znam, možda i niste, nije ni bitno. U čemu je razlika između ova dva miša? Mislim, ajde, ovom kutija hoće da iskoči zato što je prepun unutra, pretrpanje, ovaj sam zalepio pa ne mrda nigde. Inače tako bude u startu, samo kad im skinete one nalepnice koje drže kutiju, ono krene da se otvara jer je stvarno puno robe unutra. Baš je Hator to napakovao kod ovih modela. Oba su Quasar 3 Ultima, oba imaju 3950 senzor, znači ovaj najnoviji, najmoćniji trenutno za ovakve miševe. I sve manje više isto, samo je ovaj 46 grama, ovaj 52 grama, znači oba su ultra light, ali pravo da vam kažem, znači ja stvarno ne znam u čemu je razlika. Osim što sam kod ove serije od 52 grama video da imaju ovu mint verziju i onu dark violet, dok ovi imaju crnu i belu varijantu. Znači to su te neke glavne razlike. Ne bih rekao da je ta boja nešto mnogo teža, stvarno ne znam, verovatno je unutra konstrukcijski nešto drugačije, pa je ovaj 46 grama. Pre nego što krenemo na unbox, još samo da vam kažem, cena je 12.990 za ovaj miš, tako da je ovo visoka klasa kada je Hator u pitanju, ali vi tu cenu naravno možete da skinete sa kupon kodom DOVLA na sajtu Rokors, sve vam je u opisu napisano, bez brige, tako da imate popust na moje ime. Ajmo sad na poruku sponzora. I ovog meseca VIP SCD Keys sajt ima specijalnu ponudu za sve vas, ako naravno iskoristite moj kupon kod VC25. Možete dobiti čak 25% popusta na sve najpopularnije Windows i Office edicije. Ugrabite vašu verziju već danas i ostvarite maksimalnu uštedu. Ok, ova kutija sama već želi da se otvori, već je krenula, evo pogledajte, znači to obično treba ovako da bude, ali ona se sama otvara jer je ovo presečeno, čisto da ne gubimo vreme na te stvari. Što se tiče specifikacija, ako vas baš interesuje, baterija je 300 mAh, znači imamo novi optički senzor 3950, 30.000 dpi-a, 50 G akceleracija. Nisam 100% siguran za IPS, da li je 650 ili 750, jer su malo izmenjeni ovi senzori kod Hatora u odnosu na neke druge sa sličnim imenom, tako da taj podatak se nigde skoro ne navodi i onda ne znam tačno. Imate osvežavanje kada je kablom povezan 1000 Hz, a kada je wireless zbog onog adaptera koji se dobija unutra 8000 Hz. Znači bolje ga je koristiti bez kabla, bolje je ova wireless varijanta. Tako da imate Nordic čip za to, lag free wireless, znači Hator je bukvalno išao po redu, otkačio svaku onu stavku, znači ovo najbolje, ovo najbolje, ovo najbolje, ovo najkvalitetnije i tako dalje, i tako su dobili ovaj miš. Znači bukvalno najbolje moguće varijante i još plus dodatno šta Hator radi sa ovim Quasar 3 modelima i onim Skyfall tastaturama, ima centralni PC hub. Tastature također imaju i QMK VIA opciju za podešavanje, ali i centralni PC hub u kojem se svi ti proizvodi nalaze. Vrlo je pregledan, to ćete vidjeti u nastavku, znači kao neki softver koji objedinjuje sve te proizvode, nisu baš sve serije povezane u to, samo ove najnovije, ali nakon njih sve što izađe će biti u okviru toga. Ajde sad da vidimo šta se dobija, šta to hoće da izleti iz ove kutije. Znači imate standardno uputstvo i tu je i pregled šta sve ide dodatno, ali možemo mi to i ovako pregledati fino. Miš je bele boje, ne znam kako će ga kamera voleti ili ne voleti, to ćemo vidjeti na kraju kad završimo sa ovim snimanjem. Znači miš je, pa kažem vam, praktično identičan kao ova druga verzija, ja stvarno ni ne osjetim tu razliku u masi od tih nekih 6 grama, to je gotovo nemoguće ovako, kako da kažem, osjetiti u ruci kad koristite, ali opet ima neke razlike, jel? Logično, ovi bočni klikovi, switchevi i tasteri, šta god kako želite da ih nazovete, stvarno super precizni, nisu gnjecavi, to mi se jako sviđa. Ovi glavni isto
to su Hator optički, ovi switchevi, ovde su vam Huano, ja mislim 10 miliona ili 5 miliona, ne znam sad tačno. Piše ovde negde sa strane, da li ima izdvojeno Huano 5 miliona, znači ovi bočni, a da opet, mislim ja bočne ove i ne koristim na mojim miševima, sad sve zavisi koliko vam to treba. Točkić isto sa sjajnim ovim podeocima, znači nije onako kao da klizi, da nemate osjećaj, znači sve se lepo osjeti. Imate DPI switch ispod i imate ovaj switch za uključivanje, znači Bluetooth i 2.4 GHz i off kad želite kablovski da ga koristite. Međutim, kažem vam, bolje vam je wireless koristiti varijantu jer preko kabla ima samo 1000 Hz osvežavanja. I evo vam sad glavne razlike u odnosu na one White Shark miševe. By the way, White Shark miševi cene na matičnom tržištu dosta niže od preporučenih, cene na našem tržištu u Srbiji drastično više od preporučenih, skoro duplo više, tako da nisu daleko po cenama od ovih Hator modela, ali pogledajte ove klizače. Znači vi imate ovaj Quasar 3 običan koji ima ovakve klizače, ne mora biti Ultima verzija, imate i Pro verziju, imate i Ultra verziju, ovo je Ultima 8K wireless, znači ovo je najskuplja varijanta ovog miša. Međutim, razlikuje se senzor naravno, ali klizači se ne razlikuju, verujte mi, znači pogledajte vi koliko je to veliko. To bi u stvari trebalo i na onim miševima da bude tako veliko. A neki su čak jeftiniji, znači od onih White Shark modela kad gledamo naše tržište, tako da ne znam šta da vam kažem tu, znači tu treba dobro razmisliti. Za one nemate popust, za ove imate, još dodatno. Ok, šta je još ovde upakovano? Hator receiver za 8K, znači ubodete onaj kabel koji ide tu i samo ga stavite negde blizu miša i to je to. On jeste bežičan, ali da bi radio najbolje da ga držite blizu podloge za miš. Tako da to je taj Quasar 3S Ultima 8K wireless dongle, 8K dongle, tako piše na njemu. Znači to vam je za to. Kabel se ovde nalazi u ovoj kesici, ne znam ni da li da ga vadim, da li ima potrebe uopšte. Samo da imam, je li to onaj pod uglom kabel? Jeste. Pod uglom varijanta, zatim imate torbicu, međutim u ovoj torbici se krije nešto. Torbica je kao što vidite sa izvezenim ovim Hator logom, dakle nije onako je kao svilena, kao, mislim ne znam kako da opišem ovo. U toj torbici koja je deo tog accessory packa, to će se kasnije prodavati odvojeno kad ovaj lager ode, znači to nećete dobijati sa svakom verzijom ovog miša, ovog Ultima miša by the way, imate ove dodatne klizače, debele klizače koji su inače već na mišu, znači oni kad se potroše, a debeli su prilično, nisu oni tanki koji će se lako izlizati, ovo je kvalitet ljudi, znači ovo je stvarno vrhunska debljina ovih klizača, izvanredno. Tako da imate jako dugo trajanje sa ovim glavnim, pa onda sa ovim dodatnim, pa onda ako se i ovi potroše imate ove staklene klizače, to vam je za one specijalne podloge, za Ultra Glide, znači ovo je staklo koje zalepite, skinete, možete i ove sad skinuti sa njega pa staviti ove staklene, znači ovo je prava stvar. Ovi su baš što god. Onda, ako vam se ne sviđa što je miš gladak ovako, i nema gripa nekoga, nema generalno, znači baš su ga uglancali do daske, onda imate ove trakice, grip trakice, i to za čitavu površinu miša, znači ove dve idu ovde ovako, ove dve idu na ove glavne tastere, ovo ide bočno za palac, ova ide za ovu stranu i tako, to su 3M, dakle najkvalitetniji lepak mogući, ali koji neće ostaviti one rezidue na mišu ako budete odlepljivali, što je isto jako bitno, znači neće biti fazon, ne sviđa vam se nakon nekog vremena, odlepite i čitav ovaj se taster lepi za prst, znači nema toga kod ovih, ovo je 3M, ovo nema zezanja sa tim. Onda imate neke stikere, ja imam ovde jedan paket starih stikera, čisto da vidimo koja je razlika bila između ovih starijih, znači ovo je Rockfall tastatura, ovi stikeri, ovi mi se mnogo više sviđaju ovi novi, mada opet, to sam i na onom glavnom kanalu govorio, ja ne znam koja je svrha toga uopšte, ali ajde, mislim što da ne. Uvek kažem, radije ću da dobijem nešto pa da ne koristim, nego da uopšte ne dobijem pa da budem u fazonu zašto ja nisam dobio to. Ne znam kako vi razmišljate po tom pitanju, ali i onda za kraj imate Hator. To je to. Znači, to je to što se unboxa tiče. Hajde sad da vidimo taj unificirani novi softver koji Hator predstavlja sa ovim novim serijama proizvoda. Ja sam već to isprobao, stvarno je vrhunski. Ali
prelazimo na to upravo sad. Dakle, kad kažem unificirani hub ili softver, to znači upravo ovo. Ova dva miša su povezana sa računarom trenutno i oba se vide u ovom softveru. Izaberete onaj koji vam treba i bacite se na vrlo detaljna podešavanja. Profili, makroji, razna podešavanja vezana za samu klasu ugrađenog senzora i tako dalje. Ono što me veseli je što nema opcije za interpolaciju koju viđam kod jeftinijih miševa drugih brendova, jer DPI ne možete postaviti na duplo veću vrednost od deklarisane i tako poremetiti preciznost samog senzora. Svaka čast Hatoru na ovim modelima, konačno da dobijemo vrhunski kvalitet, a da ne moramo da se plašimo da kliknemo na onaj gde kupiti link.